jede u restoranu, ja kod kuće jedem, ima ajvara. Što mi donese stara, ima kajma, kasira, ima jedno petero ja. Ona bi skupe sa tebe kakve pukarić ima, ona bi čizme na ove, a već i desetima. Ona bi u kizbil care, kad dođe zima, kaže boji se na Jahorini, Vukova ima, ona bi bila kafeta.